Dragi moji, dobro mi došli na kanal, ja sam Ana, a ovo je gledanje u šolju, tri opcije, tri mogućnosti, tri šanse da izaberete želju, odnosno utisnete želju u šoljicu kafe. Da, pili smo kafu zajedno i sada gledamo u šolju i razmišljamo šta će se to dešavati svima nama. Naravno, vi birate šoljicu, prva, druga, treća i sada ću vam pokazivati kako izgleda prva. Može se odlučiti na osnovu ovog imidža koji vam se prikazuje. Ovo je prva šolja, ovo je druga. I da, ne zaboravite da se pretplatite na kanal, zvonce sa desne strane, puno zvono. I da me zapratite na svim društvenim mrežama. Ovo je treća šolja, dragi moji, obratite pažnju, treća šolja, treća šoljica kafe. I da, moj novi kanal Ana Ritual, gde će biti i videa poput ovog. Prijavite se, subscribe, like, share, kako već ide onaj oficijalni deo. Ana Ritual, moj novi kanal, dođite i bit će gledanja u šolju i u tom delu i tom segmentu, odnosno u toj oblasti na kojoj ćemo raditi. Ne znam još šta će svega novog biti, zato što menjam. Promenjiva raspoloženja, promenjive situacije daju da menjamo planove doslovno iz dana u dan. Zato prijavite se na Ana Secret i na Ana Ritual YouTube kanale. Ajmo, prva šolja. Sklanjam treću i drugu i da vidimo. Da ne pričam puno. Sve sam ispričala što treba. Nisam virila. Nisam zvirkala. Mada sam želela, ali nisam imala vremena. Ali zato se ovdje dešava svašta nešto lepo i interesantno. Pa počinju neka dešavanja od perioda juna, juni prošle godine, juni ove godine, juni sljedeće godine, kad god da gledate. Šesti mjesec mi se pokazuje kao bitan i ukazuje na neki početak i negde opoziciju sa nekim krajem godine. Zašto kažem kraj godine? Ta juni je šesti mjesec, opozicija je 12. mjesec. Šta vi to imate da uradite do 12. mjeseca? Imate gomilu posla, vi koji ste izabrali šolju 1. Što u poslu, što u statusu, što negde u kući, u domu, u porodici. Međutim, nećete imati toliko pomoći od bliskih, odnosno od ukućena, koliko, ne zato što oni ne žele da pomognu, jednostavno ne znaju šta vi hoćete, gdje ste se uputili, ne znaju gdje vi težite. Malo tegobe koje se osjeća, koja u atmosferi se ta tegoba osjeća, u priči sa ukućenima i malo hladnija atmosfera, možda se vi distancirate vremenom kroz odvajanje od bliskih, a možda vi koji ste nešto planirali da menjate, a tiče se doma, porodice, renoviranja, sređivanja i što god da je ovaj ovdje talog, odnosno ovo ovdje, pokazuje da želite da promenite dom, kuću, ali da to baš ne ide tako lagano i da vam je za to potrebno vreme, ja bih rekla i razumevanje. I malo će svi ići nekako na neki sentiment. Pokušat će da dobiju nešto od vas kroz neki sentiment i pokušaj da vas odobrovolje, da vas pokrenu. Imam utisak da će pričati o vama, da vi niste isti, da se nešto sa vama promenilo. U stvari vi ste isti, samo vi imate drugačije prioritete. Možda ćete posetiti svoj dom, možda neki drugi sekundarni dom, neki drugi koji je u planu, možda vikendice, možda odlazak i bežanje u samoću i preispitivanje što se tiče i misli i planova i dobri razgovori za budućnost. Što se tiče porodice, doma, kuće, samo da vidim, vrlo moguće da bude nesloga neka u kući u smislu da se vi ne slažete ako imate decu sa svojim detetom, odnosno da dete se ne slaže i ne misli da nešto treba da radi kako radi, odnosno kako vi radite. I tu dolazi do konflikta, odnosno vidim vam neko skrivanje, prikrivanje. Dragi moji, vodite računa vi iz prve šolje koga puštate u kuću, ko ulazi u kuću, ko posmatra.
Ne mislim da je u pitanju krađa, možda biti i neke da se dešava nešto na energetskom nivou što vam nije jasno. Mislim da septembar nosi jasnoću, napominjem, ovo je vanvremensko, bezvremensko gledanje, septembar bilo koje godine, odnosno avgust, septembar i oktobar su tri meseca na koje vi trebate, dragi moji, obratiti pažnju. E sada, što se tiče statusa i kuće i doma, vidim da imate neke planove koje se tiču, a makar to bilo proširenje sobe, makar to bilo proširenje terase, makar to bila neka mala sitna adaptacija, da, renoviranje, proširenje, i to je nešto što vama sledi. I početak jednog novog ciklusa koji je zagarantovano novi, ali u kome ćete morati malčice da se prilagođavate drugima. Da li je to posao, da li je status, da li je šef, da li je okruženje, šta god da je, od vas će se podrazumevati neka vrsta prilagođavanja što vam neće pasti teško. Također, možete odjednom tako naglo izmeniti planove, da naiđete na jednu doslovno nesaradnju, nekooperativnost ljudi s koji su vam dojuče bili podrška. Vi kojima je potrebna podrška morate se, bilo da radite u nekim organizacijama, udruženjima, asocijacijama, šta god, morate se više potruditi da biste dokazali nešto, potvrdili, ili ćete imati konkurenciju koja će vas doslovno gurati u to, što nije ništa negativno, naprotiv, mislim da je vrlo pozitivno, jer kada postoji konkurencija, velika je verovatnoće da vi izaberete opciju koja je bolja za vas. Vi koji se pridružujete određenim grupama, vi koji zavisite od određenih institucija, također vodite računa, jer će se sve nekako posmatrati i gledati kroz to. Bar za početak nemojte udavati vaš stav, eto, jednog malog mini saveta. Jer ćete imati opoziciju, odmah ćete imati neki konflikt, odmah ćete imati neku, kad kažem opoziciju, neko će želiti da vam provuče neku grešku iz prošlosti, kratko i jasno. Velika raslojavanja od ljudi sa kojima ste bili, raslojavanje u emotivnim, prijateljskim, raznim odnosima, poluprijateljskim, pa čak i neprijatelji negde se malo distanciraju od vas, kao da imaju neka glavna posla da obave, velika posla, da završe svoje poslove. Da. Dobro je da malo neprijatelji odmore, kao da će se sklanjati, odlaziti negde i da ćete ih vi negde sa strane posmatrati i negde dati oduška. I to je ovo što se vidi ovoj šolji. Odvajanje malo od drugih da biste se vi sabrali i znali u kom pravcu. Imamo utisak da vas sad sa druge strane partneri ili sva vrsta partnerstava, kao god da su, da li su to supružnici, da li su to partneri, kogo daje, da vas forsira i da vas gura u neku priču koja može da bude loša po vas, odnosno pokušava da od vas izvuče odgovor, priznanje, pristanak, nešto što je na duge staze. Obratite pažnju vi koji koliko sutra ili koliko neki dan potpisujete nešto, dajete neku saglasnost ili dozvoljavate da se nešto radi, pa ne mora to da bude ni zvanični put, jednostavno može to da bude obećanje da ćete nešto završiti. Oprez, zato što ona osoba preko puta vas ima jednu dozu nečestitosti, nekooperativnosti. Mnogi koji vam duguju, da li vam duguju reč, novac, obećanje, proviziju, da, susreću se sa nekim penalima i kaznama. Ne znam da li dopire do njih da je to kazna koja je negde servirana onako hladna, ali dobijaju jedan hladan tuš. Gledajte da se ne upuštate u rasprave. Onaj ko vam nešto nije vratio, učinio, dao, pomogao, a vi ste očekivali, neće vam to uraditi. I ako vam uradi s pokajanja, nije to to. Odnosno, ako vam to uradi da bi sebi kupio neko vreme, pokajanje je u redu, ali iskrenog pokajanja ovde ne vidim.
Pokušat ću neke osobe da vam priđu koje su se nešto ogrešile o vas, uradile nešto loše, da spreče širenje trača ili širenje istina. Ne vidim ovdje u stvari trač, ovdje vidim jedno širenje istine. I kao da će neko vama dobronamerno savjetovati da dignete ruke od neke osvete po znacima navode. Ne, to uopšte nije vaša osveta. Nemate vi od čega da dižete ruke, jednostavno sve ide svojim tokom. Kao da će vam neko ko je neprijatelj tražiti uslugu, sitnu malu uslugicu iz koje može da se izrodi da kasnije zaželite što ste uopšte stupili u kontakt sa takvom osobom. Da. Samo da vidim. Baviti se samo sekund. Slovo TG broj 3 30 C 7 do 10 dana, u stvari nešto do oktobra. Tako vidim. Imati vremena. Pokidan most, presečen most, pokidana veza, to hoću da kažem. Pa mislim, pokidana veza daje da nema mosta, nema uspostavljanja konekcije. Može vam se desiti da vam se pojavi osoba sa iz inostranstva ili iz nekog drugog grada koja bi htjela sa vama nešto da obnovi ili da krene u priču. U redu je ako je posao u pitanju, ako neka emotivna priča u pitanju, to je samo lečenje. Lečenje, da li su to kompleksi, frustracije, šta god da je, tu svakako vama nije mesto. Šta bih još rekla? Da, mnogi od vas iz ove šolje će želiti neki emotivni mir i emocije, ostalo emotivni, emocionalni mir, kako god, emocionalni mir zato što ne žele buku, konflikt sa ljudima sa kojima su imali do sada, žele da smire, da smire neku situaciju. Doslovno bih to rekla, pokušaj mirenja, da je neki sud, proces, i mnogi koji su bili zavađeni sada će najzad saznati istinu zašto su zavađeni, ako su zavađeni, i mnogi će se miriti. E sad, čuvajte se broj 3 intervencija nekog drugog, da, dragi moji, mnogi od vas će imati lepe naplate ili obećanja u vezi naplate, da li će i neki želiti vaš novčanik, odnosno pokazat će interes za novčanik. Vi koji imate baš malu decu, oprez. Kako dete jede ili bake. Znam da me gledate. Pazite vaše unuke i unučice. Ishrana mi nešto izgleda bitna. Obratite pažnju na ishranu. Također, pojavio se jedna osoba koja će želiti vašu odluku na brzinu, to sam već pomenula. Ali mislim da će vas zaintrigirati. Opterećenje neka, mnogi će od vas menjati izgled frizure ili već nešto poželjeti da promene na kosi. Uopšte gornji deo tela. Na ljubavnom planu dve opcije, dve mogućnosti, dve šanse. Dve šanse, u stvari, odredit ćete se za onu opciju koja vam je sigurnija na duge staze. Malo će više razuma da vlada kod vas, što je u redu, zato što ste se ovdje već povukli i malo razmišljate o nekim aspektima koji su vama bitni za budućnost. Sad, šta se dešava partneru? Ljudima preko puta vas kao da se bave nekim svojim brigama i svojim problemima. Mnogo toga im je ostalo da završe, što neke svoje nedovršene poslove, što stvari koje su krili, sakrivali i sve ono što se negdje provlačilo, sakriveno od vas, polako dobija svoj oblik. Da, gledajući te onako simpatično i sa interesovanjem kako može neko od sebe da napravi jednu lošu preporuku, jednu lošu priču. Negdje ćete se uveriti da ste bili u pravu u vezi procena nekih osoba. Eto, na to sam htjela da vas upozorim. Odlive ili nedostatak nekog novca ljudi preko puta vas i pokušaj da vas animiraju, odnosno da vas pridobiju. Da,
vi iz ove šoljice broj 1, da znate, ulazite u jedan ciklus i kraj jednog ciklusa ulazak u drugi, ali pod uslovom da se vi priključite nekome, a priključujete se samo kada imate određene dokaze. Jedna osoba, slovo D, E, da, to mogu biti i simboli, već E, može biti i evro. Može biti novac. Novac partnera odlazi, nekako odlazi, može to da bude i firma i kompanija gde radite, i mesto gde radite, gde je nagošeno neki veliki odliv novca. Da. Tražit će vam jedna osoba, dobra, interesantna, pozitivna, prosperitetna, uspešna, tražit će vam savjet. Ne mogu da odredim ko je, muško, žensko, ali ima neku, ne znam kako bi to nazvala, jasnovidost, intuiciju, ume da proceni osobe. Takva osoba, možda i poslovan savjet će vam tražiti. Vrlo moguće da ima iza sebe burnu, turbulentnu prošlost, ali naravno koje nema. Savet. Slovo S, oprez, oprez ishrana. Ishrana, ali ishrana ako imate decu, šta deca uzimaju kao hranu. Pokušaj vaš će biti da pridobijete jednu osobu, pokušajte. Mada se vrlo lako možete iznenaditi da to ne bude u stvari osoba koju vi očekujete, da to bude potpuno neko ko vas može i malo razočarati. Jedna osoba bi na emotivnom planu da vam priđe, ali ima neki strah, ne znam zašto. Ajmo žaljica. Zamislite žaljicu. Utiskujemo žaljicu i žaljica je srce, uspeh, sreće, ali i poklon. Kroz ovu želju vam vidim neki poklon. Nešto što ćete dobiti, mislim da je to materijalno. To materijalno ukazuje da će biti još darova. I da, neka zahvalnost vama za nešto što ste čuvali, nešto o čemu ste brinuli. Polako izlazi na videlo, nemojte se brinuti. Zahvalnost vama, da, i ljubavna ponuda. Ljubavna ponuda od osobe koja može biti malo agresivnija u svom nastupu, ali dobro. Tako. Ajmo šoljica 2. Ne zaboravite, pretplatite se na kanal Ana Secret, pretplatite se na kanal Ana Ritual. Već vam to govorim, mnogo lakše mi je nego da editujem i da vam iskaču pretplati se ili like i share, ovako mi je lakše da vam kažem. Ajmo, druga šolja i... baš nisam očekivala ovakav prekid. Šta ste vi to prekinuli? Vidite ovaj simbolčić ovde. Prekinuto, da kad bolje pogledam, i nije toliko strašno. U stvari nije strašno zato što je prekinuto neprijateljstvo, prekinuto... prekinuto nešto gde ste vi sumnjali, nešto ste vi prekinuli što je vama izazivalo sumnju, bol, patnju, nezadovoljstvo. Također ste i izbegli potencijalni problem mešetarenja, klevete, spletke, svašto nešto. Možda je to počelo od meseca marta, pa možda i ranije, možda je to prošla godina, možda je ona godina tamo šta god daje, ali ste vi ovde izbegli jednu vrstu neprijatnosti koja vam može doći od partnera, kroz partnerstvo, kroz ugovore, sve vrste ugovore. To mogu da budu ljubavni ugovori, to mogu biti i poslovni, to mogu da budu i ugovori vezane za novac, ali opet vezane i za neka prijateljstva, asocijacije, udruženja. Vi koji se obraćate nekome, a tiče se novca, budite oprezni da vam ne ispostavi neki račun koji može da bude račun o kome se vi niste dogovorili. Da, mislim da je ovde decembar prošle godine, januar, februar su mi bitni za vas, odnosno da se tu nešto izdešavalo. Sad nemojte me držati za reč, mesec gore, dole, na kraju ovo su generalna otvaranja. Da,
iznenada saznavanje ko je lojalan, ko nije lojalan, ali onako kroz šok. Mora da se nešto, mora da postoji događaj koji će vas pokrenuti. I vi kao da ste prekinuli jedan kontakt, jednu komunikaciju, kao da je to moralo da se desi, a u stvari sve što se dešavalo za vas ovog trenutka bitno je se dešavalo u neka dva meseca. Vratite nešto šta je bilo u nekom kontinuitetu od dva meseca i da znate gde je vaša pažnja da ide. Posao, ljubav, novac, što god daje. To mi je bitno da vam kažem. Nešto što se u kontinuitetu dva meseca dešavalo, tu vaša pažnja treba da ide. Da li je neki pisanje zahteva, da li je učestvovanje u nekom procesu, da li, šta god da je, tu obratite pažnju, može da vam bude prepreka. Prepreka u pokretanju. Ali sa druge strane, vi ste negde i zaštićeni, jer kao da ste izopšteni iz neke, ne mogu sad da kažem, iz zajednice, iz društva, ali ste vi to uradili dobrovoljno. Vi ste nešto presekli neku nit i dobrovoljno izašli iz neke priče. Kleveta o vama, nešto što još i ne znate, neka priča koja će polako da putuje do vas. Čak to može da bude i konflikt vašeg partnera sa svojom primarnom porodicom, negde će vas i tekako da pogodi, da vas nervira. Takođe je velika zahtevnost ljudi koji su vama bliski, naročito oko pitanju i novac i naročito oko pitanju pozajmice ili oko pitanju nešto što gde biste vi trebali dati svoje garancije, gde biste vi trebali nešto osigurati. Da, velika prekretnica u odnosima sa bliskima, ali mislim da to ide više kroz partnera. Kad kažem kroz partnera, mislim da su to i poslovni ugovori, da mnogo toga vam je diktirano, a da se vi ne pitate, u pitanju su kompanije ili ako ste vi samostalac, ako ste vi samostalni, ako radite, novi uslovi koje dolaze do vas su uslovi koji su takvi kakvi jesu i na koje vi nemate uticaje, jednostavno je to nešto što je sistemski. Prošli ste neki mali odliv novca, prošli ste kroz njega i polako se jedan period sticanja ponovo nagoveštava. Takođe, učenje, edukacija, nešto što je tog tipa, vam je naglašeno ovde, ali da malo krenem. Da, budite oprezni kada ste na nekoj visini ili kada ste u nekom nepoznatom području. To može biti letovanje, to može biti odmor, to može biti neka vrsta produženog odmora, možda od 3-4 dana. Budite oprezni na predelima, u predelima gde niste toliko, gde niste upoznati u okruženje. Da li je to društvo, da su to ljudi, da li je to lift, da li je to stepenica, da li je to planina, da li je šta god da je, gde god da ste. Budite oprezni sa predelima koja su neistražena, bar vama tajnovita. Da vidimo. Ponuda, jedna lepa ponuda ka vama, emotivnog karaktera, da. Ali kao da je u toj ponudi, da ima gomilu ali. To je ponuda, da bi sad svako rekao u redu, je ponuda koju trebaš prihvatiti, ponuda koja kroz partnera koja vam može pomoći u svakom smislu te reči, i finansijski, i emotivno, i već kako god, da. Ali je znak pitanja, odnosno znak uzvika, ništa to ne dolazi bez razloga, bez povoda, sve se pojavljuje u određenom trenutku. Može vam se desiti da iznenada rešite neku situaciju od koje ste mislili da se nikada nećete izvući, da vam tu pomože emotivno, krajnje emotivno, iskreno, emotivno jedna osoba. Takođe vam vidim povezivanje sa precima i negde fokus na vaše pretke. Ne znam, možda neka informacija koja može da ide kroz vaše porodično stablo, kroz vaše pretke, možda je to i poseta nekom hramu. Ovde mi je naglašeno neka molitva ili neka poseta gde biste vi trebali ići. Takođe,
tenzije, nervoza zbog nečega što je jako sporo, ne ide kako treba. Slovo F, S, L, može L, J. U. Takođe, ako imate decu, deci se dešava nešto što je možda zajednica, stupanje u nešto, a to može biti, slušajte, to može biti škola, ali to može da bude i brak, u zavisnosti od vaših godina. I tu se dešava nešto što je prelomna etapa u njihovim sudbinama koja utiče na vas, da malo budete obzirniji u vezi planova, u stvari da pravite dugoročnije planove da biste možda obezbedili vaše bliske. Ne znam, ovde mogu da vidim i neko odvajanje i podelu, ali to nije negativna podela, kao da se može biti odlazak ili dolazak deteta u kuću ili nečiji odlazak kuću, iz kuće daje vama više mesta i prostora, ali to ne mora da bude nužno kraj, nužni odlazak, može da bude negde odlazak partnera da zaradi novac i da se vrati. Takođe, kao da ćete saznati neku istinu kroz fotografiju, kroz iznenadnu informaciju, mislim da to može da bude fotografija, eto zašto mi izlazi fotografija, ali izlazi mi. Ili reč, ili informacija, svakako nešto što je slika. Čuvajte se ubuda, insekata, uopšte generalno svega što je malo sitno, a neprimetno može da ispusti otrov. Pa čak i otrovnih ljudi, mislim otrovnih reči koje oni mogu da vam upute. Da, saznaćete ko je vama nešto šta god da vam je radio, mislim da je uglavnom negativno, šta vam je neko radio i na koji način, saznaćete. Dobit ćete informaciju, to sam htela da kažem. Spoznat ćete. Samo da vidim. Srećan ishod, srećne vesti. A nečiji odlazak vama je isceljenje. Može da bude malo troškova u nekoj prostoriji, odnosno da planirate uložiti nešto u... Da li ako imate proizvodnju, ako imate svoj proces, ako se bavite nekim poslom što je proizvodnja, ulaganje u malo osnovna sredstva, da, sredstva za rad, na to sam mislila. I da obratite pažnju oko ugovora koji se tiču zakup, ugovor o stanu. Ugovor o stanovanju, odnosno to je zakup prostora, pa sad da li radite, da li živite, tu malo više opreza. Jer ljudi mogu predstaviti priču malo bolju nego što realno jeste. Da, i na emotivnom planu neko vam neće želeti tek tako da digne ruke od vas, da ode od vas ili da vas ostavi, pa to je dobro. Neće želeti da vas ostavi na cedilu. Ali sa druge strane je to malo i ultimativno, postoji nešto ali što ja ne volim da vidim, to se može dešavati nešto u roku od tri dana, tri nedelje, pa nešto na nepar. Da, ovde se pojavljuju možda i kontakt ili priča sa nekim osobama iz prošlosti, kao da vam dolazi neko da vam ispriča priču koja bi otkrila neku drugu priču. Ajde da vidimo šta to može biti. Naravno, bit će gledanje na drugom kanalu Ana Ritual. Možete pratiti oba kanala i vidjeti gdje ću šta pustiti. Samo da vidimo ovdje. Da, od vas sad ide nešto što je
Kao da vas neko priprema za jednu veliku promenu, a vi to negde osetite, predosetite, ali ne znate nikako da uhvatite trenutak, nikako da uhvatite trenutak. Kao da vas neko sprema za neku aktivnost. Kao da vas sad radili, ne radili, ili što god je to bilo, da li to, kao da vas neko namerava instruisati i uputiti možda u neke tajne, a već sam pričala o tajnama koje će se poput slike nekako ali kao da ste vi predmet posmatranja određenih osoba, nadziranja, u svakom smislu reči nadziranja, možda i radite pa su uključene kamere, što je logično, manje više su svuda kamere, što je i dobro. A sa druge strane i loše, zato što vi ne znate ko je za te kamere i ko može da zloupotrebi neku situaciju. Da. Čuvajte se, kad sam kod zloupotrebe situacije, osobe koje bi možda zloupotrebljavale svoju moć, to mogu biti šefovi, nadređeni ljudi koji su u vlasti da to nešto urade, imaju dozvolu, imaju licencu, imaju dozvolu da nešto urade. Ali krije se iza te dozvole, razumete me. Pazite se, i naročito obećanja osobe koje su vas izdale. Ako vas je neko već izdao i ako nekoga sumnjate unazad ne znam koliko, nema logike da vas ta osoba ponovo ne izdaje ili da vam ponovo ne napravi neku situaciju i ne bi li se oprala od neke druge situacije. Pokajanje, izvinjenje, bit će tu pokajanje, izvinjenje od drugih, ali i negde vaš blok ili vaša distanca, to mi je jasno. I da, ima jedna osoba koja to istine za volju stvarno to oseti. Vi ćete prepoznati, možda je onako malo nezgrabna, trapava, možda malo teško ide, kreću se, da li zbog težine, da li zato što jednostavno je tako po prirodi. Ne mora uopšte težina da bude, neko je trapav, po prirodi je trapav, tako da da me ne zamere trapavi ljudi, među njima sam. Tako da opratite pažnju koje hoda normalno, ali jednostavno je možda poznata po nekim ekscesima da se zaplete u zadnjem trenutku, da napravi neki gaf, onako da se svi smeju, da bude simpatično. I takva osoba je u suštini iskrena prema vama i dolazi vam sa nekom informacijom, sa nekom tajnom informacijom koja vam može koristiti. I dolazi vam se iskreno, nema tu nikakvih pozadina. Dok drugi koji su oko vas imaju M slovo. Katastrofa. Vidim M neko slovo. M mi se ovde ne dopada. Jeste M milo, drago, lepo. Milost, milovati, misliti, mudrovati. Ali u ovom kontekstu mudruje neko kako da nekome nešto napakosti. Budite oprezni u odlukama koje donosite u vezi tog NM ili te NM. Sam da vidim. Oprez jedno rame ili opšte ruka, naročito ako radite, iako ste u nekom procesu rada. Oprez. Da, i potrebno je nešto da se raskrči, da se rastereti u vašem u vašoj sobi prostoru, u vašem okruženju. Možda je to i, ako bi grubo rekla, neko veliko spremanje, adaptacija, rušenje, možda rušenje zidova, možda fasada, možda oluci, možda nešto tog tipa, ali možda i malo sitno ulepšavanje ili izbacivanje nečega što omete vašu energiju. Mislim da ćete se mnogo bolje osetiti i da ćete tu možda pronaći neko zagubljeno blago. Doslovno. Možda i novac pronađete koji ste sakrili od sebe. To često tako biva. Sakrivamo neke predmete da nas ne bi podsjetili. Samo sekund da vidim. Sad ovde vidim osoba u znaku riba ili dupli znak.
ima nameru da od vas izvuče neku informaciju, ne moraju da budu ribe, mislim na dupli znak, blizanci, ribe, vodolija. Takvi znakovi vam mogu doneti neke promene. Odnosno da od vas izvuku i informacije, takođe lav. Lav, nisu znači samo dupli znakovi, nego to može da bude i lav. Mogu vam doneti nešto što je da vi odate tajnu, da se vi opustite i eto, prednosti osobi preko puta vas, ako ste u nekoj konkurenciji, takmičenju ili što god. A osoba sa naglašenom fizionomijom lica, odnosno nečim specifičnim na licu, će tražiti od vas pristanak da zajedno sarađujete ili sudelujete ili učestvujete. Slovo A, 1, 9, sekund. I da razotkrićete nečiju priču, nečiju laž, nečije splatkaranje koje, moram da priznam, dugo traje. Da je sve nekako u vazduhu. Razotkrićete ili će vam se samo javiti, namestit će se neka prilika sam da vam se to kockice slože. Ja to tako zovem, doslovno. E da, neko će vas i malo provocirati da se svađate, odnosno provocirat će vas u cilju da se izreknete i kažete nešto što je plan, program ili nešto što ukazuje šta ćete vi raditi u budućnosti. Nemojte dozvoliti da budete isprovocirani. Naročito ako se te svađe odvijaju noću ili negde kad je neka sumrak. Ajmo da utisnemo želju. Vi ste već zamislili, mada moja videa su zamisli želju, izaberi kartu tu, uvek prisutna. Ovde se želja ostvaruje na neki praznik ili možda nedelje u pitanju i doslovno ćete imati jednu osobu koja će se još pobrinuti da ova želja bude jasna, učvršćena, kao da će se još neko obradovati toj vašoj željici i kao da ispunjavate želju i još jednoj osobi. To može biti porodica, dom, unuče, dete. Znači, na lepe vesti, onako, kao da dolazi do ispunjenja, a kad se vi najmanje nadate. Kad ste vi možda digli ruke od te želje ili zaboravili na tu želju, a ono poziv. Poziv da se nešto dešava. Ajmo, treća šolja. I ne zaboravite, pretplatite se na kanal Jana Secret i moj drugi kanal Ana Ritual. Obavezno. Biće gledanje u šolju i video gledanje u šoljicu čaja. Vrlo slično, ako ne i isto, samo je u pitanju čaj. Da vidimo što se ovde desilo. Ovde će biti nekih dešavanja, iznenađenja i ne mogu da kažem neprijatnosti, ali onako spoznaje koje ne mogu da budu prijatne, nikada spoznaje ili saznanja o nekom ili o nečemu ili o nekoj situaciji nije prijatno ako se tiče prijateljskih, lepih odnosa. Uvek to negde mora da naruši neki odnos, pa vas sad negde upozoravam, bit će ovde tako energetskih pomaka kod vas. Vi imat ćete potrebu da nešto završite, da privedete jedan ciklus kraju, ali negde ćete se osjetiti energetski umorno. Da, magijski uticaj, ovde su naglašeni magijski uticaj. Ne pričam toliko o magiji, ali kada vidim magijski uticaj, vidim. Neko želi da vas slomi vašu volju, slomi vašu, ubije vašu nadu.
da će nešto biti kako treba, da će nešto biti završeno. Ali to je samo da vas demorališe, da vas onesposobi da reagujete energetski, da budete energetski porozni i sposobni da pročitate frekvenciju preko puta vas. Nemojte nasedati na jeftine trikove, na jeftine trikove jeftinih ljudi. Karte iznenađenja, ovdje možete imati iznenađenja u smislu razočarenja u neke ljude od koji ste vi očekivali pomoć, šta god daje. E sada, bolje da se pripremite i da imate plan B. Ja bih vam sad vi iz grupe, odnosno šolja 3, bolje pripremite neki svoj plan, poseban plan, plan samo za vas, koji samo vi znate, da ne biste imali i trpali neke iznenađenja ili čak neke ucene, moram da tako kažem ucene, odnosno uslovljavanja, nametanja mišljenja, nametanja stavova osoba, ali vrlo podmuklo i nisko, osoba koje znaju neke vaše težnje, želje, htenja, možda i tajne, možda i nešto što bi vas kompromitovalo, naročito oko pitanju posao, da, boriti se za svoje ciljeve i planove i uspostavljanje novih. Ta borba ne mora da znači slepo verovati onome što ste zacrtali pre godinu dana ili na samom početku godine. To može da znači da se mora tu nešto korigovati. Korigovat ćete vi i nade, i želje, i htenja, ali jako teško, odnosno bit će vam malo teško da se prilagodite, ali kada vam krene, to će da krene u momentu da interes jednog prijatelja da sa vama ima neku emotivnu vezu, priču, ljubav, ne znam, može se desiti, ili da to može da bude čak i ljubav sa saradnikom, sa nekom osobom koja je, eto, možda blizu vas svakodnevno, možda zna više o vama nego neko ko je blizak, ko bi trebao da bude blizak. Svedočit ćete nekoj separaciji, odvajanju ili nekoj podeli i vi biti deo toga i kod vas će se nametati pitanje o kojoj se grupi, doslovno okrenuti. Okrenuti se onoj grupi koja se nije obrukala, koja nije napravila neke gafove, koja nema prošlost koja je negde nepročitana, odnosno koja je sakrivena. Jer ljudi koji sakrivaju prošlost ili koji se stide svoje prošlosti i koji sakrivaju generalno svoju biografiju, očigledno da imaju razloga da je sakrivaju i takvi su najopasniji. Vi koji se nešto odlučujete u narednom periodu, u periodu koji ide, birajte opcije koje su čiste. Često me sad to podsjeti na kartu deteta. Dete u Lenormand kartama i uopšte u kartama označava i čistoću i nevinost i naivnost. Takvim osobama, i ako pogreše, je za oprostiti, zato što su naivni i zato što uče lekcije. Ali ako se vi vežete za osobu koja ima negdje možda izgled naivne ili predstavlja se naivna, u stvari je zlobna, u stvari ima zlobne namere, namere da vas otuđi, da vas pomeri, da vas pomeri sa radnog mesta, da vas pomeri da vam pomeri status, da vas obruka, da vas kompromituje, da vas izbaci iz koloseka, da vas deranžira, da vam napravi neku spletku, klevetu i podmetačinu koja će na dugoročne staze, da bude dugoročno obeležje vas, takvih ljudi se klonite. A ti ljudi su već, mislim da vidim ovdje grupu, odnosno takva grupa ljudi, ovo nije jedan čovjek, ovo nije dva čovjeka, ovo je mala grupica ljudi, takve grupice ljudi se čuvajte. Također mogu biti slatkorečivi, divni, bajni, krasni, ali iza te slatkorečivosti stoji jedan teret, opterećenje koje biste na kraju krajeva vi nosili. Veliki ste magnet da privlačite ljude koji bi se družili sa vama i koji bi sa vama uspostavili neku saradnju, što je pozitivno i lepo. Ali pravite malo veću selekciju, odnosno pravit ćete vi neku veću selekciju. Biće vam potrebno novca za neki projekat, za sljedeći projekat, rad, što god daju pitanju, malo više novca će biti potrebno. Šta bih još rekla? Budite mi oprezni u partnerskim odnosima, u svojim ugovorenim odnosima, odnosno gdje se podrazumeva potpis, zakon, pečat, već kako to ide. Nije onako kao što vam se predstavlja. Kao da poslodavac ili onaj preko puta vas koji diktira neka pravila skriva
neku težinu, opterećenje sa kojim bi vas dodatno opteretio, naravno kada dođe za to vreme. Kao da vas neko vreba da napravite neku grešku, daje vam neku mogućnost, opciju, pruža vam nadu. To je kao kad vam neko pruža lažnu nadu i to je lažna nada. A to je najopasnije. To je stvarno najopasnije i to je pod karmičkim udarom, pod velikim karmičkim udarom, jer takve ljude uvek nekako snalazi malo veća kaznica i to nije fair. Takođe, trošak na automobil, na prevozna, pa to može da bude i telefon, zašto da ne? Da, može se desiti takođe da se u vašem domu, u porodici, da se sa partnerom malo slabije nalazite, da se malo slabije, ne mogu da kažem da je intenzitet emocije slabije, to hoću da kažem. Uvek započnem, pa može da bude malo okretanje glavu na drugu stranu ili kao da pokušavate da izbegnete neki sukob, konflikt ili neko neslaganje sa planovima partnera. Jer partner je već uradio jednu situaciju koja se vama ne dopada, a vi ovde ne znate kako. Izbegavate nešto što nije neminovno da će se doći na red za rešavanje. Takođe, a vi koji imate partnere koji rešavaju neke sudbine ili nešto im se dešava u njihovim porodicama, da, verovatno se dešava neka prodaja imovine ili poseda ili plan za to. Sad koliko se vas tiče ili ne, nije ni bitno. Device, vage, ovnovi, obratite pažnju. Na zdravlje, uopšte na generalno, na neke procese. Da, pojava osobe iz neke daljine ili pojava osobe koja dolazi da sa nekom pričom i negde kao da podrazumeva da ćete vi napraviti neki ustupak, odnosno pristanak na nešto. Slovo G označava naravno i gubitak, nije samo G kao slovo imena, početno slovo, a može da bude i neka ulica. Budite oprezni. Kao da vam neko testira vaše nerve i strpljenje. Ulazak u neki projekat koji je na duge staze vrlo perspektivan, vrlo solidan. Sada ovog trenutka, ali perspektivan za budućnost, što god je. Da li je to firma, kompanija, da li je to ma koji god da je projekat u vašem životu, to može da bude i renoviranje i sređivanje poseda i prodaja. To je sve projekat. Tako da ćete se vi pronaći u tome. Pojava osobe koja je vrlo napadna što se emocija tiče, odnosno izražava svoju emociju bez srama, bez... Da, to može da bude neko maltretiranje i gnjavaža na poslu. Odnosno, kad kažem da na poslu, neko koristi situaciju koja je na poslu da bi doprala do vas emotivno. A to je već negde nešto što bih ja nazvala malo i ugnjetavanje i vaše povlačenje, vidim. Kao da se vi povlačite od jedne osobe koje kao da vas nadzire, ali nadzira vas ne kamera, nego doslovno dođe do vas i kaže vam neku informaciju i tu vas ostavi bez teksta, bez da budete malo oprezniji. Pazite, ne upuštajte se u konflikt sa takvom osobom ili ne dokazujte da ste u pravu, vi ako ikako moguće izbegnite. Jer prosto vidim tu osobu kao nekog guštara. Pokušavam da nađem, ja vidim u slikama, pokušavam da vam objasnim, izraz guštera ima. Ne mogu sad, ako znate kako izgleda gušter ili onaj, ne zmija, ali gušter. Zmija već da se klonite, a gušter je bezopasan, ali može da bude neko ko vas traumira. Naročito budite oprezni vi na poslu ili u nekim poslovnim aranžmanima ili u nekim dogovorima i pregovorima. Osoba koja ima onaj izraz reptila. Eto.
To hoću da kažem. Izbegavam, pa na kraju kažem. I kao da jedva čeka da vi nešto uradite, da bi stupilo u kontakt sa vama. I to može da vas iritira i da čak smeta, ako imate partnera, da bude vrlo iritantno. A ova osoba to radi vrlo namerno. Namerno, ciljano, tendenciozno, sve to radi sa ciljem za, šta je cilj, reakcija. I ona ima neku ludu emociju prema vama, ali ove se osobe stvarno treba kloniti. Prepoznaćete tu osobu. Spretna je, brza je, visprena je, jaka je na jeziku, slaba je na delu, preti, ima pozu preti. Znate, kad neko ima onu pozu pretnje, zastrašivanja, ali u stvari to su slabe osobe. Ume da zauzme stav, pozu, ali to je sve poza. Upravo sam rekla reč koja je bitna. Pozer je. Ovo je pozer osoba. Oprez sa ljudima koji su u uniformi, sve vrste uniforme. Oprez, prosto oprez, zašto se konfrontirati sa nekim ko ima neku moć kroz tu uniformu. Na slovo, pazite da vas neko, pazite da ne izgubite neki papir, dokument, i taj dokument, papir ili šta god da je, dođe u posed osobe koje ne treba da to ima. Vi kao da ste u jednom periodu odustali od nekog cilja, odustali od nečega, jer to je privremeno, to je vrlo mudro. To što god ste uradili tog tipa je mudro, jer kao da je potrebno vreme da se nešto samo po sebi odmota, istine, da se spoznaju. Kućni ljubimci, ako imate kućne ljubimce, neka dešavanja oko kućnog ljubimca, ali ako nemate, možda ćete poželjeti da imate, zašto da ne. Čak jednu zaštitu vam vidim kroz kućne ljubimce, kao da bi vas štitili. Pomoć prijatelja. Da, ova vaša blokiranje neke osobe ili jedno stavljanje na po strani jedne osobe ili više osoba da bi se utvrdila neke činjenice ili pravo stanje, možda dobro, da bi spoznali, saznali pravu istinu, da, dobro je, nametnuto je, ali dobro. To su vam kao neke nametnute okolnosti, ali su to okolnosti da ćete vi shvatiti da je to dobro za vas. Samo da vidim ovde. M, I, Z, P, E, R, PR, tako nešto. I kao da vi zaokružujete jedan ciklus i uzimate stvari pod svoje, bez obzira što će neko želiti neku kontrolu nad vama, znači, napominjem, nije nadgledanje, nije oko, nije kamera, nije praćenje, nije slika, nisu društvene mreže, nego doslovno fizički neko jako blizu vas će želiti neku vrstu kontrole nad vama i kao da bi pretila sa svojim stavom ili ponašanjem. Čak i ova agresivna osoba koja ume da napravi jedan eksces, ume da, čuvajte se ekscesnih osoba, sad kad bolje razmislim, osoba koja vas mogu uvesti u neku situaciju da dok vi objasnite prođe voz. A sam da vidim. Da. Jedna osoba koja je rastavljena, raščistila je neku priču sa nekim, bi se vama obratila. Kao da neko koji je raščistio, raskrstio, završio, prekinuo odnos sa jednom osobom, se obraća vama. Kao da spita, a sad sam slobodan, sad sam slobodna. Ali nije ista situacija, oprez od takve osobe. Ja mislim da je ta druga osoba pobegla od ove osobe koja se vama pojavljuje sa predlogom nekim.
izbjegavanje i izbjegavanje biti u nečemu u čemu ste već duže vreme, izbjegavati biti svedok ili posmatrač nečega što vama nije milo, drago ili ne odobravate, a sticajem okolnosti se tu može biti posao, što god je. Nekada smo u situaciji da posmatramo nešto što nam nije milo, drago da vidimo, ne odobravamo, ali ne možemo da maknemo. Polako pravi se teren, mudro pravite teren za neki beg, za izlazak. Dolazak nekih ljudi u vaš život ili rodbine ili bliskih, dolazak više ljudi, možda su to i porodično okupljenja, što je u redu, ali vam mogu zadati nervozu, stres ili kako ćete vi nešto stići, postići, kako ćete na vi neki ciklus da zaokružite, možda uzeti slobodan dan ili nešto tog tipa. Vrlo moguće najava puta. I sve što planirate malo je na klimavim nogama, odnosno na zavisnost od drugih planova, od planova onih drugih preko puta, pa to je tako kako je. Neko će vas testirati, posmatrati kako vi reagujete i koliko ste vi odani, verni, lojalni, pre bih rekla. Neko će testirati možda vaš izraz lica, možda vaš akt, delovanje. Možda kad vam saopšti pravu istinu. Budite oprezni kako izražavate emociju. Emocija može da vas oda. Također, rešavanje pitanja dece. Ako imate decu ili ako se deca rađaju, nešto u vezi deteta, sigurno biste ovdje rešavali i tražili pomoć nekoga sa strane. Za to rešenje vam je potrebna pomoć ili asistencija. U stvari, da, asistencija, pomoć nekoga sa strane. Da, prekid sa jednim prijateljstvom ili nada u prijateljstvo će biti negde, ne postoji prijateljstvo. U stvari suočavanje da prijateljstva nije ni bilo i negde se opet pojavljuje iznenada osoba koja vam može. Znate, ljudi smenjuju druge ljude automatski. Kako se jedna osoba izađe iz migolje iz vašeg života, tako dođe druga osoba koja zauzme i bolje mesto. Odnosno, osoba koja vam može i tekako skrenuti misli, iznenada upoznavanje sa jednom sićušnom, pričljivom, interesantnom osobom koja, na koju možda ne obratite pažnju na prvi pogled, ali na drugi, treći ćete sigurno, jer neprimetne na prvi pogled, a u stvari dela govore više od reči. Mada vi nećete biti nešto druželjubivi, ali ovo je i uporna osoba. Da. Očekujte neke brze vesti, sve što ste od projekata započeli, nešto će ići po vuci, po tegni, već sam nagovestila ovde, ali nešto će ići jako brzo, lagano, da se vi iznenadite i kažete kad, pre, kako se to izdešavalo, i to će biti kroz pomoć drugih ljudi ili ljudi koje ste vi zadužili. E sada utiskujemo željicu i u toj željici vidimo klatno, koje se klati, kaže da ili ne, razmišljanje. Vidimo tri meseca, tri dana, tri opcije, tri neki višak vidimo, da, u ovoj želji vidimo neko je višak. I u ovoj želji ćete imati jednog tajnog pokrovitelja, ovo je poklon, ovo je uručenje. Ovo je isporučenje, doslovno. Isporuka. Ne baš brza, koja može da kasni. Samo sekund.
Sa ovom željom obradovat ćete pre svega sebe i svoje bliske, razljutit ćete nekoga. U ovoj želji. Ova želja će izazvati takav bes, revolt, ali naravno to vas se ne tiče, to vaša briga nije. Bitno je da vi ispunite sebi želju, ali će pravi prijatelji ili oni koji to nisu pokazati svoje pravo lice. Dragi moji, ovo bi bilo gledanje u šolju. Ne zaboravite, pretplatite se na kanal, zapratite sve moje društvene mreže i dođite na kanal Ana Ritual. Pretplatite se. A mi se vidimo u nekom drugom gledanju.